Rekla sam im da budu večera samo srećni, nasmejani, opušteni, da su svih njih 17 večeras pobednici, da su posle 250 kandidata došli do ove sjajne večeri, veličanstvene večeri i da trebaju samo da uživaju tome i ko prođe naravno u drugi krug, da samo bude veseo, srećen, publika prepozna spontanost, opuštenost, da su svi talentovani, zbog svog talenta su došli ovde, jako su se trudili, borili kroz ovo takmičenje, utrošili smo mnogo energije, kako ja, tako i moje kolege koji su bili mentori, a ovo je večeras nagrada svima nama za sve njih koji su u finalu. Ali Ceco, nekako i ranije godina, evo i dan danas, da su te mlade pevačice pojela, žele da bude Roma Ceca, žele malo da onako skinu neke tvoje pokrete, čak su evo i prijavničku su prozivali sad skoro kao ja, počećeš na Ceco. Dobro, šta ja sad da kažem? Reci nešto. Što to imponuje, vam imponuje ili svako treba da kako ti to da svoja, da ne abira nikome, da bi da li je pokrila? Ne, sve je pogrešno. Sve pogrešno, ide u pogrešnom pravcu, ne. Ja i dalje postojim. Aleksandra Prijović je vrlo prepoznatljiva žena, mlada zvezda, koja fenomenalno peva. To što postoje sličnosti fizičke, to apsolutno nema nikakve veze. Svaka ptica svojim glasom peva, njeni rezultati pokazuju dokle je dogurala, ozbiljno je dogurala i ona će tek da blista i da cveta. Ja nikog ne bih poredila, publika odlično zna ko sam ja, ko je Aleksandra, ko je ova, ko je ona, ko je ovaj, ko je onaj. To su bez veze poređenja, to dete je stvarno zlatno dete i ja joj želim najlepšu moguću karijeru u životu. Da li je Filip napisao neki tekst za novi album? Kako? Da li je Aleksandar Filip napisao neki tekst za novi album? Da je napisao, ja bih se pohvalila. A kad izlazi pesma koju rade Dana Tomić? Jednog dana. Ceco, imam ja jedno pitanje. Kakvi su? Može. Super. Imate kandidate iz Bosne i Hercegovine. Ako pobjedi jedan kandidat, znači dođe, mora se držati solistički koncert pomenuti, odnosno koncert pomenutog kandidata u Bosni i Hercegovini. To je neka tradicija. Da li ste spremni da dođete sa tim kandidatom, ako pobjedi Bosni i Hercegovini? Svi sa nestrpljenjem čekaju. Pa bit će mi zadovoljstvo, zaista. Zaista će biti zadovoljstvo. Ceco, za što ste se borili za svoje kandidate tokom ove sezone? Nisam vas čula, izvinite. Kažem, rekao, žestoko ste se borili za svoje kandidate. Da. I ulazili u sukobe i sa ostalim članovima žirija. Sa zadovoljstvo. Sa zadovoljstvo. Možda to ono kao kad sednete posle na pauzi, ali pričate o tim sukobima? Zavisi, kao što si mi rekao? Zavisi samo o kojih je razmera sukoba. Ili se pričali, su uopšte ne pričali. Još jedno, ljubi! Šalim se, to što se dešava tamo na stejdžu, postaje na stejdžu, mi kada siđemo u backstage, postoji neka razmena mišljenja, ali ništa sada što bi ugrožavalo naše međuljudske odnose. Svi smo mi profesionalci, trajemo mnogo godina na estradi, svako se bori za svog kandidata, ulaže trud u njega. Dešavali su se propusti, to je činjenica, ali Bože moj, svi smo mi samo ljudi. Da li ste shvatili odnose sa Milijom? Molim? Da li ste shvatili odnose sa Milijom? A šta ste vi zaključili posle cele ove sezone? Pošto me to pitate, verovatno imate neki stav. Da, u emisiji komunicirate nekad ovako, nekad onako, zanima me van emisije u kakvim stvarima. Pa isto tako. I ovako i onako. Ceco, izjavili ste juče da vas je majka posle ušća kritikovala kako ste pevali. Da li je gledala snimke od sinoć i da li je imala neku zamerku kako ste sinoć pevali? Pa, rekla je da je nešto prekidao ton. Ja to nisam čula, ali okej. Okay. A kakvi su vaši utisci nakon koncerta sinoć? Presrećna sam, zaista. Slavila sam dva jubileja, 50 godina mog života. To je doktorska disertacija. Da, hvala. I 35 godina karijere i da se baš sve to namesti da bude koncert godine u Nišu i da proslavim sa mojima na jugu Srbije, odakle sam ja i potekla i gdje sam se rodila i odrasla i puno mi je srce. Kada vas ljudi vole u kraju odakle ste potekli, to je veliki pokazatelj, jer gdje god da krenete, prvo morate da napravite nešto prvo u svom mestu, pa onda u okolini, pa u daljoj okolini, pa onda osvajate državu. A kad osvojite svoju državu, onda osvajate druge. To je to, ljudi! Na kraju ste rekli, vidimo se sljedeće godine na ušću. Prva pomisao kad ste stigli u Niš. Šteta, u postu sam, jedno mi se pljeskali.
Najbolje roštilj na svetu. Hvala vam.